da nađemo samo još na tri kante koje što smo naišli, to je to. Ma ono još jedno je dosta, verujem. Još jedno to što kažeš. Ovo je srebro, vidim ga nokta. Ovo je srebro, bata. Ma nije ovo srebro. Srebro 100%. Srebro. Srebro, majke. Zade mu se tijepo šta hoćeš. Stavi ga tamo, srebro 100%. Subota je lep dan, rekao si da je najbolji dan za kante. Da, za kante. Danas idemo, braćo, gledaj nas kako proturamo kante. Ajde, doći vamo. Idem ga uzima, ono moj, da proturam bolje. A, alat, ajde. Idemo da vidimo ko će sve da ide. Gde si, bane, Gastos? Dobar dan. Dobar dan. Jeste raspoloženi da idemo malo da rovarimo po kante? A je, od kako pitanje, pa normalno. Ne da rovarimo, nego da radimo, brate. Loš mi, ima jedna donacija tamo, stigla je za tebe. Mašina za brijanje. Bane Gastos je poslao, kaže da se Miša ne muči kad brije, izgleda muda, ne znam šta je, zbog čega je poslao. Pa pozdravi ga, brate. Pozdrav za Baneta, hvala Bane. Rekao je meni prema što je otišao, da ću da mi pošalje. Znači stiglo je, hvala Bane. Tamo da se malo središ, viš da si mi malo napušten. Jesam. Da se skockaš, da budeš lep, ali posle kante, nemoj pre. Dobro. Jao, brate, moram se okupam. Ako idemo po kante. Kupat ćeš se kad se vratimo? Nemoj kad se vratimo, brate, ja ne volim da idem, brate, prljam po kantama. Dobro, da. Ukade ti alat? Prošli put crn, sad crven. Evo, pa tu je bio, ne znam gde. Iza meni se će da je. Gde ćemo da idemo, koje mesto sad, evo, gađemo? Ma idemo Senjak da razviđamo. Senjak, dedinje, a? To. Džone, znam da imam mjesto. Evo, došli smo. Kako beša ovo je? Senjak. Da vidimo, da proturamo po kante, da će Bog nešto da nađemo. Idemo na pijesu. Senjak je najjači luk, je bilo sve i svašta i morat ćemo. Aj vas dvojice. Možda prazna? Za nas dvojice, nema. Nema. Gledaj disko, gledaj u kesu povuči. Ne, ono tamo, gledaj, eto. Nema ništa. Znači, prva kanta, čorak. Idemo dalje. Lepe kuće ovde, baš lepe kuće. Ovde mi treba da nađemo nešto. Evo da bi, ja. Ja, evo kam, stani. Stani, Đuli. Ja, brate, da. Brate, ne njemo na postovanje, ne budemo, brate, što radimo. Ima ovde. Nema ništa. Ne, ovde sve od građevine. Pa će. Jer ima nešto za nas, brate. Pa te ima, bre, kafe zale. Pozdrav. Brate, baci jedan 20.000 kapa. Ide, ovaj moj. Ja ću na zadnji. Ja vidim ambasadi više ne smiče ovo. Da nema ništa, brate. A? Da nema nešto od ispod lišća, daj da vidimo. Daj to da mi tamo. Ne, pa samo lišće ima. Može bude neki kofer sa lovom. Evo, izvoli, Alan. Sadi! Nema ništa. Naišli smo. Zamisli. Evo ima nešto pored kante. Ima?
kurac. A otko znaš, možda ima nešto. Ajde. Vidimo da puno lova, ajde. Šta da radimo, drvo, brate. Pa to je. Kako, brate, u navini? Ej, brate, na senjaku. Pucko, na senjaku gdje su gajbe ekskluziva, ima pacar. Evo, pogledaj. Da li to realno? Da li to realno je? Ja, dobra je ova kutija. To je zabaviti da uradimo kuću. Samo uradimo krov i ovdje otvaramo i to je to. Znaš? Uradimo krov ovako i ovdje samo ga otvaramo kocku i onda može Bane da ulazi. Pa daj, jedno tamo kuća cela neće ogromna, da ulazi. Ogromna, brate. Neće pa se. Neće da uđe sve jedno. To se nas zauzme, brate. Vidi tamo one plavi džak, u kraju. Hodite, hodite. Sam na sve stena. Slabo senjak baca. Ne baš se plaća. Nema ništa. Da ubijemo nekako. Gdje je spao neki tu? Ustani, mali. Šta je to? Kućica. Kamenina. Eto ti kućica za kjera. Za ovoga mog. Ma ne može on da stane u ovo. Ne, Bane, ne može ti da stane. Ona kućica je bila dobro. Ma sve da je, evo ga. Samo lišće. I treba sve zeleno, da. Samo zeleno. Ajmo, bacajte nešto, bacajte nešto. Volko bombe. Volko bombe. Gdje bre? Evo ga. Pokuju to. A ovo smrt ljuka je. Sve se jednom dolje obrađeni ovdje. A ovo, brate, a ovo, brate. Šta je ovo? Pa volko gomnu kanti, danas. A je, pa to su pare. To nisi uzio. To nisi uzio. A je. Ovdje ništa ne bacaju. Evo imaš i neke kanti ispred. Ako nema tu, idemo, brate, daj, neću da... Ovdje daj. Samo vidimo, brate, travu i lišće. Travu i lišće i govno. I biše, i pa čovje. Majke mu. Ajmo, evo. Čovje na senjaku je, hej ti je. Jo, brate. Ništa, brate, sve prazno ovo, brate. Ajde, idemo negdje dalje, to. Idemo negdje dalje, brate, ovdje ništa. Pa gdje da idemo, brate? Idemo negdje, brate. Može da smo jurili Zvezdaru i to je uvek. Pa dobro, idemo, brate, usput. Naćemo nešto. E, nećeš pre mene? Ovo bi očin nego sjeba. Pa to sam i video iz auta. Ovo samo liši. Šta je to? To ste bili lopte one. Za tenis. Gledaj ovo ovdje. Ovo je plastična posuda. Ne vedem. Ima par patike? Ne znam, može ti ga. A? Patike, peš da uskočim na autobus. Sad uđeš, prevozimo. A? Daj. Ovo patike nije loša. Jesi gledao na ove druge, jesi? Evo ti alat. A, može proći? Može, brate, što da ne? Što da ne, da? Ajmo. Brate, slabo bacaju ovdje. E, jebi ga, brate.
Dobro, sad samo nam je da razbijemo maler, sad ću da vidiš. Pa evo, razbili. E, to je to, brate, sad ćemo da najdemo, vidjet ćeš. Dobro, ako nema Johnny patike, dajte da, Johnny. Da, ako nema Johnny, može sa Johnny, ja sam Johnny. Ne, loša gilja, brate. Evo ima 42. 42? Koji to, 47? Ovo ti je 47. Ajde, u kabaci pogled. Nisam bačio, gdje je, brate? Ej, znate kako mi vidiš kandar, nema ništa da sam. Baš kada, ne zna se. Ako neće, ako danas imaš 20%. Zatvori sad, brate, ej. Danas ti odbio 20% plate, žuviš mnogo, brate. To smo mi, to smo mi. A to ste vi. A to piše, userali nas. Pa, tako. Dobro, hvala. Pa svi džubre, već. Ušće džubre, to. Moguće ovo. Da se napijemo, ko se sedemo. Kuka, nešto nisi mi dobro, ništa nisam našao. Nisi mi nešto uopšte u koru. Gde ste kukavice? Bacio sam po stepenicu. A imaš druge tamo, ne znam. Neću da ih odvučem, zovem iz koruče, brate. Nema, sve smeće, brate. Jel ti u kalinaku? Puno. A nema ništa, brate. Nema. Ljudi, ova je dupke puna. Ali s druge strane, ne ste. Pa, kažeš nemoj da staneš, neću da vidim. Imao sam oče nekako. Bakarni bojler, gledaj ga. Sediš te, topo. Vidi ovo. Bakarni bojler, to ti je sve bakar. Tako sve bakar. Sve bakar je ovo. Nemoj da polomit ćeš polako. Ne, mora jedan da uđe unutra. Da ja to. Hej, da uzmem još jednom, samo. Uuu, brate, oboli smo ga. Samo malo, ljudi. Opa! Ja ću uđem unutra. Daj mi lopo. Skloni se, pašti mi kamera. Čekaj, ukazaj, ali se polako, neki nisko je. Digni. Polako da vam polomiš. Nemam šta da polomiš. Ne, daj šta ima vama, daj se polomiš. Ajde, vadi ovo. Tu mora da bude i mašina, da znate. Ne, ovo ste polomio kamen, jebem ga. Ajde, polako da vam kablove. Daj. O, vidi ti stvar. Najšli smo na bubu. Samo drži ti to da me nopići u glavu. Da mi povadimo se. Jo, Luka, ovo Suzana voli, vidi ovo. Ovo, za kao. Stavi. Dalje. U kutiju pakuj. Sačekaj da izbacim sve u kao. E, ljudi, ovdje smo naišli na robu, znači... Puga kanta. Nabio sam na sve. Puga kanta. Znao sam da će bodim iz njega. O, šta si mi dao džugu? Znao sam da nešto. A vidiš da... Polako, e. Polako, brate. Jev nas i smo robu već i polomio, gle. Ušu prcu, čekaj. Evo, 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 evo. Vidim. Ovo je ovo polomio, gle. E, ovo možeš da baciš? Gle mi to. Ček, niti ima ovdje kablova. Ovo ide, da. Daj moš to. Sada se fiksuje. Da. Ovo je fiksuje. Da. Ovo da bi je put. Au, šta je najbolje ovdje? A polo, on kad je cimo malo polo. E, vratite, moj. Kuka, ovo je polo. Gdje je polo? Ajde ti. Gdje je polo mi? A može se iskoristiti, ajde. Gdje nam išli, sam gledaj. Drži, zove ili zove kod je polo. To, brate. Tako, lepo. E, drži ovu kanta. A to kanta puna, brate. Pegla. A mi smo s ovom kantu napunili kombi, znaš? Da može. Trsko, ove čaše sve daj. Daj. Ne mogu da se okrenem. Daj. Vidi ovo. Pazim na kameru. Vadi pa da vidimo šta valja, šta ne valja. Ovo, brate, ovo. Ja te zalepio, da se normalno. Gde si? Je li imao nešto za nas? E, ovo je sad ovo džubrvi, više ono...
Evo kutija da bače, daj to, daj. Što mi nakon smeta, ne budu da se on čeka. Čeka da on izađe. Kude gazi? Gledaj ovdje, kod isto. Gledaj ovdje, kod isto. Da. Ovo je glavno YouTube-o. Da. Pa daj, zaraz. Radi još kafana? Ne. E, ali. Ne. Pa kari. O, ba to. Ali. Zaraz. O, brate. Radi, ne možeš se opet. Treba pomoć, bro. Pa ne, pomogu mi ja. Daj to. Da. E to daj. Pa nisam znao da vam treba, jebi ga. Za pijacu. Znači, posle na pijacu idem da otkupim nazad tvari. Neko ti se nešto... Daj kabel, vidi da stoji kabel, pa što? Veli kabel od ispade, da vidiš. Sedište. Još jedno sedište. Da bliže malo na vazduh. Hoću ja da upadim sad. Drži ovo, kameni! Ono su ne čoveka, brate. Rekao. Ja sam ono... subscriber ovamo kod vas. Znači, pratiš naš? Pa da. Grat, hvala, brate moj. Biće ovo, sva tvoja roba koju si bacao, a? Pa, ne mogu da idem za drugi. A ne, kafana ne radi, kažeš više. Ne radi, brate, kafanu smo zatvorili. Pa, kafana, politike. Da. Gdje se tiže? E. Jel vam treba? Treba. Za kantu? Da, da. Mi baš? Ovo prošli put što si uzio, nisam verovao da se proda. A ono sve se prodalo, uzmi sve ovo. Dobra fotelja je. Nešto. Aj polako, otvori ti geper, pakujte. Nego čekaj prvo fotelja, je li to za kantu? A nije? E, možda ima nešto iz prve trpe. Dobro, s polom je kazao te. Ja sam ovo zato i za tebe i ovdje. Znači ovaj je lokalac izdor, treba se. Bakalio. Zaljubio se čovjek. Vidite, na što to? Što se nebavi puno što ću? Ja sam male, pa drapune male. Uži ovu kad. Evo da sredna. Daj, ovo moguće da je sredna. Pa ti dobre stvari si bacio. Ej, to sam isto buljaka nabavio. Znači ti si ono ideš po buljaku, kupuješ i onda jedan dan odradiš i baciš. A onda ono jebi ga prepuno, ono previše krpko ide. Ej. Je treba pomoć neka, imaš još da bacaš. Čekaj, može da držiš, stoji ovo. Halo, evo smo u kante, brate. Znači, samo ovo treba. E, imamo ugledalo jedno u kontrolu. Može, može. Miloše, kameni, idi tu uzmi to gledalo. Mi ćemo to da ispraznimo. Znači, tamo lopata i kompitem prvi. Ajde, ljadi. Šta hoće? Znači, dosta robe. Au, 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 au! A vi kažete, senja, nema. Dovoljno ti da ne letiš. A, brate. Može, brate moj, kako ne, brate. Ajde da se slikamo. Ajmo svi zajedno. Hoće da nas slika deka, a? A jako nas slika. Ajde, možeš ti, ajde. Bićeš u klipu, brazeru. Ajde, možeš. Vidi, jaja ste zatvorili u kantu, brate. Prva kanta da smo našli nešto, znaš? Ovo samo kulica da... Ne sekiraj se, tu će budu. Daj, nema da zezdaš, dobra roba, brate. Možda su najišti dobro sve. Da. Pa sve smo povadili, znaš. Vidiš što kaže da smo ranije došli. Žo.
Ne, da smo ranije došli ne bi bacio, dao bi. Pa mi da smo ranije došli ne bi naišli ovo. Ne bi naišli na njega. Je ti treba bre to, ozbiljno? Doktora nosim da... Šta će ti daj? A gde nosiš to? Skod dole ispod škole. Ima stvari gore u garaži, sad to je vode. Pa treba da mu pomognemo da očisti to. Čistimo mi podrome. Sve radimo, sve. Hoće da ubacimo u kuću. Pa ajde, ima jedno ogledalo. Ništa, pakujemo je. To, nema više ništa tu. E. Ajmo ljeli preko puta. Ajmo. Ne, tu je sve smeće, bro. Dobro je da sam stao, a vuklo me nešto, znaš? A vratim se. Znao se. Nema. Čekaj, ja ću veće. Cepaj. Nema, smeće. Smeće. Ajmo. Eto. A nešto me vuklo, on teo da je prođe. Rekao, stani da je vidi, molim te. Ko zna koliko smo i prešli kante, da smo stali? Pa ti kažeš ne voliš te velike kante, voliš male. Zato ne volim što ne mogu da stignem stvari, da stignem sad ne mogu džagli. Pa dobro, velika, ali vidiš, zato je puna. Jeste uzeli ogledalo to? Aj, pakuj te bro. Sad ćemo. A? Za kupatilo? Da. Ovo ti je srebro. Vidim ga nokta. Ovo je srebro, bata. Srebro. Ma nije ovo srebro. Srebro 100%. Srebro. Srebro, majke. Zademo se ti poštavljaš. Stavi ga tamo, srebro 100%. Majke, ponovko se vidi ovdje. To su ti stare kuće, to su srebrno bilo da zate tamo. Ne, ovo polovno ne treba. Ne, ne treba ti to, tako? Ne, ovo polovno. Šta je bilo po kesa? Ništa, pakujemo robu, idemo dalje, ajde. Evo je, kanta najjača. Najjača, da sad najjača. A što je? Prva. Prva ali muška, pola kombije smo napunili. Ništa, idemo dalje. Rovarili smo još malo, našli smo neke stvari ovde. A one dve tamo? Gledao sam sve. Nema? Ajmo, idemo. Čiš, mladava, brate. Nikad ne znaš. Prazne, prazne i op. I udarac. Bingo. I ovo je dobar udarac, da vam kažem. Da. Ovo smo najveći udarac, vrh udarac. Samo treba sreće da nas. Stane. Pa jebi ga, mi imamo sreće. Pa i sad četiri žene. Ajde, vidimo da ćemo da imamo ovde sreće. Ništa, ajde. Prazim. Prazim. E, idem da vidim peške ovu tamo, kako. Da vidimo ove. Ovde. Nema ništa. A šta je ovde? Kakva je ovo mreža? Uzmi ovo nam treba, cerada. Za baštu. Izvadi je. Ima još, treba mi onaj želo. Izvadi, izvadi. E, ovo je bilo ono za plakanje. Znaš na što misli? Da, trampolino? Da. Ja sam mislio da je cerada, a nije. Vrati, ne treba nam to. Nema ništa. Stvari neke. Za pijac, ali da. Mora da uđe, ne možeš tako, mora da uđe. Drži. Ajde, držim ja, vidite tu, ajde. Ukao ćemo kutiju od banana. Smrdi, beži, brate. Ovo ću vidjeti, šta je ovo? Vidiš ti ovo? Ne. To crveno. Ovo? Ne, ispod njega. Lopta, bre, tu je neka. Keramika, pazi. Daj, ja ću, da uskočem unutra da je uzmem. Daj, ja ću neći. Beži. Neka, ajde, dovati ti. Da mi vam? Pa nije ti ruka dugačka nego moja, jebate. Pa nije. Ja onda šta hoćeš? Daj ja da probam, ajde. Viš ovu od ozgo. To su, vidiš? To je flaša, bre, neka. Ti, došli.
Plaša, vidi gdje je plaša. Plaša. Pa mogli smo da pijet ovo plaša, da? Na s ove strane možeš. Kad se ti dobre. To ide sa sve ovime. Pa neće to niko tu flašu kao. Nema ništa, ajmo. Ovo je prazna. Nema. Čemo kod ove kamere, to ne dođu polako, ili? Da najđemo samo još na tri kante koje što smo naišli, to je to. Ma ono još jedna je dosta, verujem. Još jedna, to što kažeš. I to je to. Na ovu kako si imao osjećaj da ima nešto. Znao si. Vidi ga kameni, brate, ora onda trči za nama, e. Da te ubacim u kantu i da te nema. Ima svašta. Znači su rascepane kese, znači bili neke kolege pre nas. Ajmo, idemo dalje, peški. Ajmo na ono tamo. Da. I misliš da je ona posuda srebrana? Ali kad kažu srebro, srebro. Znači mogu se kladiti s kime oči da je to srebro. Znam po boji. Znači srebro ne može da zarđa, nego samo po crni. Ajde imo kameni kakvi si sreće. Uti ono dasko, što je ono dasko? Uzmite. Lako čoka. Živimo! Ajde, ajde! Ako me udaraš ima da je sjebeš, ma gdješ da je sjebeš. Dobra bre, nova je, jebate. Kante su na svaki 50 metara, tako da idemo peške, a Johnny nas prati kombijem. Ajmo malo da prošetamo. Daj nam kamen i alat. Super. Gdje je vidio majicu? No, majicu kaže. Kako majicu je majicu? Ništa, ajmo preko puta. Nema više kante tu. Uka, šta je bilo u kantu? Prazno. Nema ništa, a? Samo ću obrati, dve kese. Ništa, prazno. Ona tamo je bila najbolja. A reci za onu tacna, si vidio onu malo? Šta mi će li to srebro? Kaka srebro? Al' tako? Evo kameni mi kaže ko da nije, evo ja mogu se gladim s kime hoći da je srebro. Pa da. Da si vidio? Šta je srebro? Da. Pa što bi neko bacio srebro? Da. Pa zato što se, valjda se ne razume šta je i bacio, bro. Ništa poslije ćemo da imamo da vidimo kod ovoga aparata. Pa koliko može da vredi ona činija? Pa ima jedno 300 grama, 200, 300 grama, možda ima jače. Pa kako ja znam 50 dinara, 60 gram. A ja mislim da ja mislim da je belo zlato, ja nisam ovo obložio. Ne, ja mislim da je belo zlato. Znači 18.000 će da kažeš da vredi to. Vidjet ćete, neću ništa da pričam unapred. Jeli, u kaj vredi ono 18.000. Ako je srebro da. Hoćete ovdje preko puta bolnice. A šta tu da pelene uzimamo? Ako seru, jeli? Pa da sušimo. Jo, ako je ovo srebro, Uka, to je to, brate. Ja, ja sam siguran. Ja verujem više da je bilo zlato, ne bi se rekao. A daj bre srebro u kantu. Što se moguće da oziš. Ljudi najdu na zlato, mi nećemo na srebro. Pa si vidio šta je sve bacio? Pa si vidio svašta. Jel ima nešto tu? Ne.
Ne, ne, nećemo. Nećemo da rasturamo. Ima neko pijaca s toga, jesu? A? Kartoni, tu je pijaca. Ovdje je dobar kartone da skupljaš, brate. Uzmi ovu saksiju, bre. Šta će nam? Pa prodaje se to, znaš da onaj hteo da kupi prošli put na pijacu. Po 10 dinara komad. Nema veze, 10 po 10 nakupi se. To je to. Nema. Johnny, cepaj pravo da nam ne pokupe kante. Cepam, brate, ne pravo. Gore, gore. Mora da ima kante čim on ide ovuda. Da. Oni ovdje imaju posla, sigurno još 15 minuta. Mogu da prođem. Zatvori vrata, majstore! Zavrate, pozdrav, kolege. Gdje su kante? Pa mora da ima negde kante. Pa da, mora čim oni ide ovuda, znači samo za njima. To je spod pre njih. Evo su kante, evo kante. Evo ih, evo ih. Evo novčanik. Ja mislim ne mogu da dovati me, znaš. Daj kuku, ka. Ne može. Evo ti ima, imam kuku. Evo ti ovdje stvari. Evo i tu pored tebe stvari, vidiš. Ovo sad zimske ne idu. Si ga čuo, kaže zimske ne idu. Ne kebe mi, pošto sad, brate, lepo vreme i... Ovdje već neko bio, znaš? Viš da je pretura. Zdravo, brate, evo ti pitan. Ne, hvala, brate, nisam. Ovdje nema ništa. Kako su te stvari dole? Nisu dobro. Ajmo, nisu firmirane, a? Nisu, brate. Ne možda prođe. Si popio ili si tri piva? Ne. Pusti ga. Pa na koliko si? Jednu i pol. Gdje ćete, momci? Evo ove ovdje, vidiš 4-5 koliko ima. Te ovdje ostane, no? Pa stani tu, nemaš tamo gdje. Da. Ima još veće, ne mogu da dolati. Muka! Da vidiš ti ovdje. Evo ti damo, pati, evo. Evo ti buka gdje vidiš, evo. Korpa, ne. Ima, kupuju korpe, evo. Stavim sveće i korpa. Da. Jel ovo ulje, brate, celo ili prazne kante? Prazne. Evo, saksija, činije, uzmi tu činiju. Daj vamo to, evo. Evo. Ne, bre, ponesi, bre. Kako je lepo, mati. Pored kreveta, da ti miriše na zeleno. Ne ide, to je filtr. Ajde, bre, uka jebote, boli me ruka. Idi na drugu stranu, da vidiš ti na tamo. O, što si našao, kameni, brat moj. Ovo je sopere na pušku. Da. Šta ima u toj kutiji? Oho. To sam ja našao, znači. Daj da vidimo ovu stranu ovdje. Nema tu stranu ništa. Otvori, otvori. O, ima dole, ima dole, ima dole. Ima dole. Ima dole. To. Miloš, idi vidi onu tamo. Drži to, pusti Miloš. Onu stranu nismo. U, šta je ovo je? Ja. Aha. Za radnju ono. Reklam. Sada župa da mu unutra je da protura. A nisu, štiri. Uši,
baš uživam ja. Ništa već. A ovo sad ne znam šta je. Kako ne znam šta? Sat ili šta? Sve je kupac, ulazi tad, tad. Aha, aha. Klijent, taj, taj. Znaš ono što... Znači sa brojem. Ajmo. Ovo je stvarno dobro. Luka. To je stvarno dobro. Meni falilo mu malo više, ali... Probujem. Šta je? Ovo je kuću gore, kuću gore. Nema smeće. Pa kutije, nove stvari. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav, bate. Evo, radimo, radimo. Ovo je šahovi. Šahovi to ne je, on tu ne trebalo. Ja si se ponadao da je nov alat tu, a? Šta će ti kopa? Nemamo na gledališću. To ti pocepa Luka. Evo Luka za me. Cela. Malo smo promenili mesto. Da. Da vidimo šta se dešava ovde. Ovdje samo klopa. Slabo. Eno, kamen i Miloš odšli tamo da vide. Hanava. Kasa za pare. Drži, Luka, mora da uđem u kantu. Polic. Ajde, drži ovo. Dođiš to. Drži, drži. Ajde, držim ja, držim ja. Evo ti polako imaš igračku iza tebe. Da, da, vidi ovo što ima. Vidi spazim u kutiju pomoć. Šta su igračke? To je gipsa, brate, gledaj. Ovo ide sve. Evo ga iza tebe, ovdje je navio. Kako vidiš? Ono što kako letiš.
je do od ona gdje. Šta je ovo? Pa neka igračka. Kao fudbal više. Da se zagrižali nekako. Vidi u toj kući da nisu patike. Ovo je od one igračke. Da, i to plavo, i to plavo je od te igračke. Šta si rekao? Vidi onu kutiju tamo. Ispod, ispod te kese. Patika kutija više. Može. Nema sve karta, ali brate, mogu ti reći da kartona stvarno puno ima. Uvijek. Morat ćemo da krenemo da skupimo karton. Kartona nenormalno ima. Otišao on tamo. E, ja ne znam koliko može da stane u kombi da vadimo kartona. Sedište, ono zadnje može da stane dosta. Koliko može stane? 500 kila? Može. Ali da pakuješ. A koliko je kilo kartona? 5 dinara. To je 2.500 dinara. I napunimo torbu, doćemo dva puta, izlazimo za dan, jedan napunimo torbu. Ovdje samo kartoni, vrate, koliko god hoćeš. I šta jedno kod jedno tamo. Uzimo ovdje. Pa šta nam to, to nam ne vredi ništa. Garderobu baceš na valje vam. Jako top. Daj, ponesi tu jednu plastiku. Ponesimo sve. A ne, ponesi jednu, pitamo Miloša. To je ono za struju od satova. Da li to vredi nešto? Ja nemam pojma. Ali ide ovo, šta misliš? To je za satove nešto? Aj, bacim. Pa ne ide bez kompleta. Ne, a? Uzi ovo. Vidim, vratim. Ima, gdje, jesu. Bili smo, nema ništa. No. Samo kartoni. Tamo je bilo nešto? Ne, ništa. Kamen i Uka su otišli tamo da vide kante, a mi ćemo ovdje. Vidi, opet ovo smo naišli. Gledaj. Još mi. Opet ovo što sam ti pokazao. Šta misliš? To ne znam zašto ti bacali. Vjerojatno je zatvorenog tipa strujomer i to nemaš ništa skoro. Samo poklopac od strujomera. A da, poklopac. Uzmi. Jel ima nešto u katru? Ovo je smrdi, brate, ne budu cura. Isto, i tu poklopci ti. Umano smo naši takvi, kaže da lošno da to ne ide. E, ko će šta da pije, ima pravnica dole da uzem. To daska za veće šolje? A treba Milošu. A je li cijela ili polomljena? Ne znam sad što. Cijela je, treba mu.
Evo ti daska, Miloše. Da možda kenješ ko čovjek. Uka, jesi zadovoljan za danas? Pa, jesam. Jesam, lepo smo našli. Piće još malo, piće. Da ćemo još malo. Malo da odmorimo, sad popijemo piće. Da, pijemo piće. Popušimo po koju pljugu. Pa idemo dalje. Pa idemo usput, šta naletimo, brate? Koja kanta naša, naša je. Šta je napisao Bog? A ja mislim da je do sad ovo najbolji udarac. Najbolji. Od kad idemo po kante? Da, od kad idemo po kante, najbolji udarac. Da. Najbolji. Da. Uvjerujem, ovo je baš bio vrh. Veliki pozdrav za Borazira što je bacio sve u kontejner, a mi na najšli. Da, da. Pozdrav za njega. Da. Buras baci opet, ako ima nešto. Ne da baci, nam zove, brate. A kako si je zavao, bravo, Miličko. I Johnny viče, nema, šta nema. Nije Johnny rekao nema. Johnny rekao ima na senjaku, a vi ste rekli nema sve lišće. Snimi ga, molim. Četiri kante si preskočio, teo si tu petu da preskočiš. Ja sam izbacio glavu, provirao i rekao sam a puna. A bolje što sam i preskočio, jer u te četiri ne bi imalo ništa i rekao bi ovo petu. Ni bi neko našao pre nas. Može ima i toga. Da, došao bi matori pre nas. Jeste onaj matori, da si ga vidio? Onda bi uzeli djoko. Najšao bi pre nas sve. A, on u fotelju je našao. A ovo je bila jedna. Pa, jest. Čuvana. Ko ćeš da bacite? Ne, ja to nosim. Nisi si nam tezgujem. Kad idete na pijac? Pa, trebalo bi da idemo sljedeće. Pa, sljedeće nedje ako skupimo robu. Za onu malu tacnu, mora da gledamo, brate, znači gledaj, mogu se kladim s kime hoće da je srebro. Znači takvu boju mi ima, mora da je srebro. Ujedan i dure. Ma idemo u kući, vidjet ćeš. Ovo ovdje tacna. Ma ne, bre, jedna manja je. Ne, manja. Srebro ne može da erđa, bro. Ne može srebro da erđa. Pa, samo što pocrnio nam. Jeli, a šta ti misliš da samo ono srebro ne može da crni? Jeli? Da. Jeli? Ali kaži ti, Johnny. 95% Šta još ima ono, kako se zove, još što imam... To je starinski bata. Ako je to srebro, tu imamo od 18 do 20 hiljada, 100%. A ko otkupljuje srebro? A znaš neku ko otkupljuje? Imam ja tamo ljudi koji dođe, ali ima stare pare, stare sad, srebro, zlata. Ne brini, ima tamo koga god. Zlatara otkupljuje, to otkupljuje. Zlatara, da. Pa zlatar. Odeš u zlataru, kažeš evo ti srebro. No. Ako smo zavoli, daj Bože, ono, ja sam... Još sad samo da nađemo neku zlatnu činiju. Čupi, idemo kući. Ček, kuka da ti dignem, ne vređi. Evo neka torba. Nisam uzao onog... Daj kuku! Gledaš da nema lova u kao? Gdje bro, ukrenemo. Ne vidim da se pocepne nisu. Evo vamo ima torba u desnom čošku. Evo idi na pijec. Ja, zašto mi još, pa mora da jedem. Idi na pijec ovo. Nemo tu ništa više. Daj ovo da vidimo. Gdje još jedna? Ovo ima patikovne jedna, mora da ima još jedna, brate, sigurno. Gdje? Evo ti ovdje. Sam drži tako. Ajde. Ja ću se držim, pusti pred skokom. Gdje je patika? Izvadi patiku da imamo kakva je prva sad. Ima sigurno i druga, ima i sigurno i druga. 100% se sigurno. Brate, kako sam talica, kako znam da ima. A bio sam spreman... Drži. Tako da držim, ti baci tu. Nema to. Nema tu. Nema ništa. Vidio ovu pjeru. A daj pusti jednu stranu da može da digne drugu. Digni mi ono šuvisu, ajde. Gdje je ovo? Kako će? Gdje ste rukavice? Evo. Kamen je naš udarac. 200 kinti, 300 vredi ova posuda. Kamen, hoćeš pampers?
Držimo to oka. Je li polomljeno? Nije bre, cela bre. Kako sam snimio kofer, koferče. A ni one roze nismo prodali kofer. Ne. E, valja kofer taj. Ovo sam našao. Pa to za jedino gvožđe. Je li ceo? Ma ne mora da gdje ima za ovo skuo. Pa dobro je. Vredi nešto je kofer u kao? Koliko? Vredi ako je 1000 dinara. Neko je ovde bacao garderobu. Trenerka Nike. Šta je snimio? Snimio sam, ima dve gajbe pored kante, brate, mora tu da ima nešto. Mora se vratimo, tu mora da ima roba za pijaca. Znači da idemo u Rikvers, a? Ma ne u Rikvers, okrenemo se i možemo da odemo. Loš mi je, ali dudlaš te flaše? Ma, uzimam jako ovako. Pa nije napolje minus, bre. Pa, nije ono hladno. Ja u kratkim rukavama minus. Sad ću da ti šta ćemo reći. Nema ništa. Nego još gore, a? Evo, kod ove ovdje smo... Kako sam ja to snimio, brate? Čekaj da ga stavim ovdje, brate, vidiš prcu? Evo. Sačekaj, sad vidiš. Samo, brate, ništa na džubri. Rapi, brate. I ovo može da prođe sa pokorca. Ajde, idemo dalje. Otvori vrata, Uki. Uka! Boško, ako ti ovo odgovara, brat moj, uzi za tebe. Koji broj nosiš? 45. Dobro, 45. Evo, vidiš da nismo se vratili za džabe. Gledaj šta je patike. Ovo je sve 2-3 somna patike. Ma dobro. Ma som ribe i to je to. Eto ti, mi smo se za džabe vratili. Čekaj, vrijem. Ja gledam ovom drugu kantu. Ma gde je džabe, brate, ne možemo se vratiti. Boško, Boško, za malo da ne jebeš, rekao, džabe smo se vratili. Osjetio si, osjetio si kantu. Osjećam, brate. I ti si onu tamo kantu osjetio? Jesam, brate, dobra kanta. Gledala me, gledali ste. Gledala me, i nas je gledala kako govorimo po kanti. Ja kam te nešto čekaj, Đoni. Evo ga ovdje. Krevet. Gdje da ga stavim? Dušik, dušik. Nema depa, nema gdje da ga stavimo. Dušik, dušik. Idemo da jedemo dosta za danas. Hoćemo na bogoslovi? Da. Idemo. Što si rekao? Vi znate gdje je. Ovo je da samo gledamo. Pranje ruku, pišanje i da se klapam. Normalno. Jo, vidi je mučkalica, kako ću da izudaram sad slatko. Stigmo piće za mladiće. Još stigne. Šta, promijenio si lokaciju? Kako? Promijenio si lokaciju. Da. Pa sad će se... Znam te, kako se ne si za... Ovo kuće. Dobra, dobra palačinka. Kako je slatko jede.
U kaće ti skoči pritisak. Ja, vidiš, jer sam rekao ću da polomite. Jesi upalio gregat? Jesam. Hajde, ne izbacimo sad. Hajde, istovarimo ovo. Luka, davaj, davaj, samo davaj. Davaj. Ajde, namestit ćemo ga, Luka, šta ga gledaš? Čekaj, Miloš, ovo neće da radi sad. Pa ne znam gde je Miloš. Ovo mora da sklonimo. To su kabovi. Neki što smo našli, to nećemo u robu. To su kabovi. A Johnny, Johnny, Johnny? Bogati. Prijatno, Johnny. I ove šmirve nam trebaju. Ajde, što nije danas bio manje bio po kantama. Sada imaš im za stoli. Ovako bili. Ajde, dobro. Ovako. Ovako da mi uzlovno što bude. Evo, kažeš, neće tvoj kum da radi. Vidiš da radi. Vidiš, malo okrenjeno. Pa dobro, možeš iskoristi. Ne, kod dama, kod dama. Ne, kod dama. Evo ti ova bre činija od srebra. Nije bre ta bre, ona je mala volka je ovako. Ona je tu u kutiju. Na onu prvu, ili na ovu ili na onu. Ne, znam da jednu sam stavio. Ne, ne. Evo. Johnny, ovo bakar ljubite, brate. Vi? Ja dođu da više. Bakar ljubi, brate. Jebe. Ja sam rekao prohrom ili bakar? Bakar, bakar. Ha, eto ti. A ovo sam se začarao jedno. Ti. Koliko je? Smorio sam. Ma nema. Čekaj prođem da... Ma nije, bre. Čekaj da pakujem. Pa bakar, gledaj gde je požuto, brate. Ovde ga provoliš gde je požuto. Evo ti i ovde. Ja, gledaj. Ovako srebro pocrnji, brate. Vidiš? I zato sam rekao da moguće da je srebro. Ono gledaj, brate. Strano. Ma dobro je, nema veze. Pa šta je? Ma bakar. Pa nemoj da baciš bakar tu. Ma nekad to se proda, to je malo starije, možda prodamo malo skupno. A skupno sam. Šta imaš da kažete za kraj? Pa, hvala oni koji su bacili, dobro smo našli. I pozdrav od Luke Vreta. Ništa, nadam se da smo danas dobro prošli. I ono, to je to. Pozdrav svima. Vraćo, samo ima da vam kažem, nemoj da bacate. Pozovite nas, mi dolazimo, čistimo i podrumu i sve, ljubi vas, brat. Lajkujte, šerite, hvala vam puno što nas gledate na velikim pregledima. Nastavite tako, vidimo se u sledećim filmovima. Pozdrav, braćo!